A možda i poslala Boža Jones uzma skapije sve. Da, nisi dobila čestitku od njega. Nisu, ni pecivo. Zaboravio je on tebe, brat. Da, izgleda da jeste, bila mi je uneo dezinformaciju. Čovjek, pala mi je kugla. Zaboravio on tebe. Čudni ime neki. Možda se oženio. Kako kužaš? Bilala. Mojom kevom. Možda se Boža Jones oženio mojom kevom. Šta kažeš? Možda se obeci sad odmah. Šta kažeš? Bože. Naravno. Da misliš ko ovaj goblen ovdje. Ajde. Da, svi su me ostavili, kasnije mi rođendan. Gumica mi je ostala u kosi. Kasnila sam na rođendan. Mi te nismo paki sve ostavili, jao.